Drugi Palanački Dunav Fest bit će održan 15. i 16. juna. Novitet ovogodišnjeg PDF-a je da će postojati dve festivalske bine, rock i DJ bina, na kojima će nastupati neki od najtraženijih izvođača. Prve večeri festivala 15. juna na rock bini takmičit će se pet mladih bendova odabranih po konkursu koji je nedavno završen, a kao revijalni bend nastupit će osmi dan. Na konkurs se prijavilo preko 60 bendova, imena odabranih bit će poznata u narednih nekoliko dana. Bend koji bude pobedio pridružit će se revijalnim izvođačima na rock bini 16. juna. Drugog dana, 16. juna, nastupaju Ateist Rap, Pero de Formero, Gužva u 16-tercu, Tri kapljice, Viva Vops i pobednički bend prve festivalske večeri. Za dobru zabavu na DJ Bini bit će zadužene ekipe Wet Dreams, Light Night Conception i Čeka Balu. Prodaja ulaznica počela je u ponedeljak 23. aprila. One se mogu nabaviti na svim Gigstih prodajnim mestima kao i online na sajtu gigstih.com. Ograničen broj kompleta ulaznica za oba dana moći će da se kupe po ceni od 500 dinara, odnosno po ceni od 800 dinara za komplet VIP ulaznica. Nakon promo perioda cena kompleta bit će 700 dinara, odnosno 1000 dinara za VIP komplet, a na dan početka festivala 15. juna cena kompleta za oba dana bit će 1000 dinara, dok će za komplet VIP ulaznica za oba dana biti potrebno izdvojiti 1200 dinara. Pojedinačne ulaznice bit će dostupne samo na dan održavanja festivala i to po ceni od 500 dinara.